Meni je uvreda kada mi on kaže da me voli. Dalila sigurna da se neće pomiriti sa carem. On odmah krenuo u novu svađu. U toku emisije Gledanje snimaka, voditelj Milan Milošević dao je reč Dalili Dragojević kako bi prokomentarisala prvi klip. Šta reći, a ne zaplakati? Paradoks u ovom videu je što ogovara mene, a onda zakazuje seks sa drugom osobom. Vidi po mom stylingu da sam drugačija. Filip ima potrebu da o meni priča sve najgore da bi mene ogadio drugim ljudima. Ako si nekog zaboravio, ne pokušavaš da se opere od nečega što se desilo. On je rekao da ja nisam osoba koja kad završim sa nekim ne iznosim mišljenje. Ja precrtam i ne pričam ni dobro ni loše. Ja nisam neko ko će da ide za njim, odlučna sam da više nikad u životu neću da budem sa njim. Nisam uradila ništa loše da bi on mogao da me okarakteriše kao lošu osobu. Ja sam uvek pevala, plesala, nikada se nisam oblačila vulgarno, izazovno, da. Meni je glupo da pričam o ovome, kome se ja pravdam, zna se šta posjedujem u garderoberu. Primerena kolekcija odeće. Kad želiš da nađeš način izgovore zašto ćeš uraditi loše stvari, onda prebacuješ to da ta osoba loše uradila. Neću reći kao on da su mi splasnule emocije. Moje emocije nisu splasnule. Kada budu, ja ću reći. Sinoć sam imala malu zabavniju raspravu. Ja sam njemu rekla da se njim mogu da budem na dobar dan, a da li ću da idem sa njim da mu svlačim jorgane ne pada mi na pamet. On je slobodan. Kad smo se oboje složili i nećemo biti zajedno, on mene nikad nije voleo i stvar je to mislim. Niko ne može da me ubedi da je on mene voleo. On pokazuje strast sa onima sa kojima nije bio u vezi. Zna se šta je ljubav. On je bio neko u kome sam ja videla sve. Sve što on nije posjedovao. Prezentovao je na način na koji je trebao, a dokazao je koje i šta je, pričala je Dalila. Sa Anđelom iz neke perspektive izgledalo kao flert, a ovo nije ni prvi ni posljednji put da mi se kači neke priče. Ponavljam, meni ako se bude desilo nešto ja ću reći i nemam problem. Nisam se sakrivala ni kada su bile mnogo veće i značajnije stvari. Filip ima potrebu da me predstavi kao lošu osobu i da se muvam sa nekim, nastavila je Dragojević. U ovom njenom nabrajanju ništa specijalno nije rečeno. Osoba sa kojom sam bio 7 mjeseci kaže da ništa loše nije uradila, dodao je car. Nisam rekla da nisam ništa loše uradila za 7 mjeseci, nego posle odnosa sa njim. Priča na normalan način o meni i nećeš dobiti upadice, govorila je Dalila. Nije uspelo i prevrtala mi se slika. Ja smatram da sam ispao budala u tom odnosu i da sam namagarčen kao konj. Srce mi govori ovo što je trenutno radim, rekao je Filip. Srce mu je reklo da ide u krevet sa drugom ženom. Meni je uvreda da on govori da mene voli. Meni je uvreda da on pljuje po meni nakon što je imao jedan i drugi seks, vikala je Dalila. Ona je rekla da se mirila zbog mene, obrušio se car.